Grad Pirot i Montana iz Bugarske posljednjih nekoliko godina zajedno realizuju projekte prekogranične saradnje. Predstavnici Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i lokalne samouprave Pirota boravili su minulog vikenda u Montani. Dogovorena je dalja saradnja, a uskoro će biti predati predlozi projekata iz oblasti održivog turizma, kaže za televiziju Pirot šefica Klera Marija Đošić. To će biti jedan poziv sa nekih 9 miliona evra koji je dostupan na toj prioritetnoj osi. U pitanju su projekti koji imaju strateški značaj, uključivaće više partnera i moguće finansirati iz ovih izvora projekte koji imaju ne samo lokalni karakter, nego regionalni i šire. Da ćemo se fokusirati na objekte koji će zaista doprineti razvoju turizma i u kulturnom, i u ekološkom, i u bilo kom smislu, vezano naravno za taj turizam, jer danas turizam nije samo poseta, danas je turizam i kultura i sport i očuvanje životne sredine, znači prosto jedan integrisani pristup ka razvoju turizma na nivou regiona. U toku je javni poziv grada Pirota i Nacionalne službe za zapošljavanje koji je usmeren na one koji žele da započnu sopstveni biznis, a na evidenciji su Nacionalne službe za zapošljavanje. Dodeljuju se subvencije za samozapošljavanje radi osnivanja zadruge ili drugog oblika preduzetništva kao i osnivanja privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Ovo je četvrta mera koja se realizuje u okviru lokalnog plana zapošljavanja grada Pirota za ovu godinu. Do 9. juna je rok za podnošenje. Interesovanja naravno ima, to je jedna velika šansa, veliki podstrek da u onoj start-up fazi kada je zaista potrebna i više nego neophodna podrška i finansijska, a i kasnije logistička za početak jednog sopstvenog biznisa, svakako ova mera je od velikog značaja. Javni poziv za subvencije budućih preduzetnica biće objavljen 15. juna. Za ove namene iz budžeta je izdvojeno 2,5 miliona dinara, a ukoliko bude veće interesovanje, biće povećan iznos za subvencije, kaže Đošićeva.